Ovog popodneva na talasima Radija 3 Žika Jelić. Žiko, dobar dan, za početak veliko poštovanje i jako mi je izuzetno drago što ste ovog popodneva ovde. Hvala na pozivu, dobar dan i baš mi se dopada to, to je veliko i izuzetno naglašeno. Naglašeno. Osim toga što mi je jako drago što ste ovde, drago mi je i zbog ove teme o kojoj ćemo danas malo da pričamo, a to je Beograd i Beograd na vodi. I ja sad moram da vam kažem, da vas pitam za početak, kad pomislite na Beograd na vodi, šta vama prvo padne na pamet kao starom Beograđanju? Pa kad se kaže prvo Beograd na vodi, to znači ono, prva asocijacija direktno, znači nešto što bi trebalo da se desi na tokovima dveju velikih reka, a znamo koje su Dunav i Sava. Međutim, očigledno da i sve, kad je priobalje u pitanju, sve što je nešto bliže samim rekama, takođe se računa i govori se o tome, znači na vodi. I kako se vama sada sviđa Beograd na tim rekama i to priobalje? Ja sam se na njega privikao jer samim tim da da živim dugo i da ima mnogo godina unazad kada su počeli stidljivo neki splavovi da se pojavljuju uz samu obalu ovih reka, a više na Savi zato što je Sava mirnija reka, a Dunav zna da bude jako, jako opasan i nepredvidiv. Ali vama je Dunav nekako draži. Vama je Dunav nekako draži. Pa jeste, draži mi zato što onako, Dunav je baš onako prava, prava međunarodna velika reka. Ali dobro, da ne pričamo o samom Dunavu i o tome koliko mi je on draži od Save. Mogu da vam kažem iskreno, leti, puno puta odem na Savu da se kupam jer ona bar za 3-4 stepena toplija i zna da bude bistrija. E sad, to bistrija ili mutnija ne mora da znači da je i voda ispravnija, mislim, kad su bakterije u pitanju. To sam čuo, verovatno se to u laboratorijama dokazuje. I samim tim da pratim to, nazove ga naseljavanje reka, ali kad su obale u pitanju, onda silni manji, pa onda sve veći i veći restorani, klubovi, splavovi za posebnu namenu. Jesmo preterali, znači, malo sa tim splavovima? Jesmo preterali sa tim splavovima malo? Pa nije, koliko vidim, stranci to vole. Oni to vole i to je njima baš onako vrlo neobično, izuzetno zabavno, a pogotovo što sam primetio da Beograd u tim toplim, proličnim, letnjim i ranim jesenjim danima, kad je priobalje u pitanju, živi od 12 sati pa do ranih jutarnjih sati. I sad hoće... Trancima je to interesantno, da, takođe. Sad hoće da nam srede taj Beograd na vodi, da imamo jedan novi Dubaj na vodi. Ste pratili malo to, te planove? Ste gledali kako bi to trebalo da izgleda u budućnosti? Video sam onako na televiziji i onako, meni to izgleda vrlo interesantno, impozantno, pa čak onako i ekskluzivno, lepo izgleda. I sad, je li to duh Beograda, po vašem mišljenju? Pa ne znam šta da kažem, iskreno, onako najiskrenije. S obzirom da taj deo koji je predviđen za gradnju tog nekog, kako bi to nazvali? Pa ja to zovem Beogradski Dubaj. Mali gradić Dubaj. Ja to zovem Beogradski Dubaj. Dubaj na vodi. Taj deo sam obilazio tako kada sam odlazio pored obale, da li biciklom, skuterom ili odlazeći na pecanje. Taj kraj mi je bio izuzetno ružan, zapušten, nikakav, prljav, musav. I ovako kako se predviđa sa tim planom, čini mi se da bi to mesto trebalo da bude kao što je sada tako, izuzetno ekskluzivno i lepo mesto.
A kada biste vi imali mogućnost da date neke svoje ideje šta sa Beogradom može da se uradi u budućnosti, a da mu je preko potrebno, ste razmišljali o tome šta biste dali kao ideju? Pa baš kad je priobalje u pitanju, ajde tu da ostanemo, jako, jako puno starih zgrada oko autobuske stanice, na primjer oko Lastine autobuske stanice, pa znači o železničke stanice, pa ovamo prema Savima, fenomenalnih zgrada, starih zgrada koje su ruine, fasade zapuštene, te zgrade izgledaju ružno, i ja bi onako, kad bih ja bio od nekih ljudi koji bi nešto hteli da promene, ja bih prvo to promenio, to znači ulepšao sve te zgrade, doveo ih u ono neko prvobitno stanje, iako ja znam da to je jako, jako puno košta, pa neki put čak se više isplati srušiti pa izgraditi nešto novo, ali mislim da ne treba baš kompletno tradiciju, a baš kada je arhitektura u pitanju, uništiti baš sve i srušiti da ništa ne ostane do pokolenja. Znači ja bi prvo se pozabavio tim zgradama koje su po meni jako, jako lepe, ali niko ne ulaže u njih pred jednu dinar. Hoćete pisati pesme o tim novim rekama na isti način ili? Pa, kada su reke u pitanju i to opevavanje, kada je u grupu u pitanju, Dragi, on pravi kompozicije. Pa dobro, mislim i kao grupa. Zajedno smo tu da pomažemo mu sugestijama, nekim, kako da kažem, nekim idejama, kako bi mi to, on je taj koji sasluša, posluša ili ne, a neke sledeće pesme... Može da uđe i Beogradski Dubaj. Ne verujem, onda bi to moralo baš onako, ta pesma bi morala da podsjeća i samom muzikom na te krajeve. Zamislite nazvati ga Beogradski Dubaj, a ovom neki žestok rock and roll, baš ne ide. Pa dobro, može da se ubaci nešto kao ideja, što da ne. Nikad se ne zna, nikad se ne zna. Uz neke egzotične instrumente koji su tamo zastupljeni. Ja moram da kažem da sam primetila poslednjih mnogo godina, kad god vas neko pomene, to je osmeh na licu. S kim god da sam pričala o vama, osmeh na licu. Ja imam utisak da vas poštuju i vole i ljudi koji čak ni ne slušaju i u grupu. Iz vašeg ugla, zašto mislite da je to tako? Pa ja prvo, hvala ti da si mi, eto, ali to je zaista tako. To, imam sad jedno novo saznanje. Moja priroda je ovakva kakva jeste, i ako je to tako, ja nemam razloga da ti ne verujem. To je onda samo zbog toga, zato što ne kalkulišem, nisam folirant, prirodan sam, u stvari onako kako sam rođen, kako sam vaspitavan, odrastao, tako se ponašam, i verovatno to ljudi prepoznaju, jer može da se prepozna nameštena varijanta u smislu ponašanja, odnosa, razgovora ili one druge normalne i prirodne koju čovek ima i sa kojom nastupa. Verovatno ja spadam u red ljudi koja pripada toj grupi ljudi koja je vrlo iskrena i u svom ophođenju i ponašanju, razgovoru. Ja nikog ne ignorišem, za svaku pokušavam da pronađem neko vreme ako želi da porazgovara sa mnom, tako da je to verovatno zbog toga. Pretpostavljam da vam je to bitno i u privatnom i u javnom životu, i sad da se orijentišemo malo na taj muzički život. Da, ne, i to vam je to vam je sigurno mnogo pomoglo, i pomoglo je dugotrajnosti U grupe verovatno, i vaše ponašanje i ponašanje ostalih članova grupe. Pretpostavljam da tu negde možda leži savjet nekim mladim ljudima koji se sad bave muzikom, kako da se ponašaju. Teško, koja je da. Razlika između tog stava prema muzici i ponašanja vas i vaše generacije generalno muzičke u Srbiji i ove nove? Sigurno ste primetili, vidim da se krećete po gradu. Da, krećem se i vrlo rado odlazim ili na poziv ili sam odlučim pa odem da čujem nešto što nisam čuo, ili pogotovo ako mi još neko
sugeriše, kaže, ovo bi trebalo, ovi su dobri. Kada je klupski način sviranja, nema tu velike razlike. Jer u ono vreme kada sam ja počinjao, isto su postojali neki klubovi poput mesnih zajednica, ajde tako da kažem. Sad da vam ne objašnjavam šta je to, ali eto ukratko, u opštini toj i toj, u mesnoj zajednici toj i toj, postojale su sale, dvorane za sastanke ljudi koji su rešavali o životnim pitanjima tog nekog kraja ili male te mini zajednice, a kad oni ne sastanče, onda su omladini ustupali taj prostor i tu su mogli mladi ljudi da se iskažu kad je umetnost u pitanju, da li je muzika, da li je neka druga vrsta umetnosti. E sad, kad je muzika u pitanju, znači odatle je sve krenulo i svi smo u to vreme slušali i skidali strane kompozicije, kao što i većina, vidim i dan danas radi, sve ono što je popularno u Evropi i u svetu, ne baš normalno prema afinitetima, i to se u žargonu kaže skida. Tako smo i mi to radili, dok nam se to sve nije smučilo, pa smo rešili da se pozabavimo autorskim radom. Ovi sada, ova mlađa pokolenja, slično rade i bore se za afirmaciju. Mnogi imaju autorskih pesama, primetio sam više na, kad su tekstovi u pitanju, više na engleskom jeziku nego na srpskom jeziku. Se slažete s tim? Čega je to? Sa snimanjem na engleskom, pa, na ovim područjima? Ja sam baš uvek neki lagani otpor se javlja zbog toga, zato što živim u sredini gde se govori srpski jezik. Međutim, razgovarao sam sa nekim ljudima koji su napravili lepe kompozicije na engleskom jeziku i kažu, meni je daleko lakše na engleskom jeziku da napišem tekst nego na srpskom. Možda bolje zvuči. Drugim rečima, izgleda da im je mnogo lakše da pevaju na engleskom jeziku, jer je sam jezik po sebi pevljiviji, ajde tako da kažem, nego srpski. Kad su probali verovatno na srpskom nešto da pevaju, to više nije zvučalo tako kako su oni to radili na tom engleskom jeziku. Pa, s obzirom na elektronske medije, na komunikaciju, kada je Evropa i svet u pitanju, pa negde čini mi se da nije to velika greška, jer svi oni, plasirajući svoje pesme i kompozicije, kad je Evropa i dalje u pitanju, festivali, ljudi koji to slušaju, koji se bave muzikom iz razno raznih delova sveta, koji to slušaju, pa možda će i da zapaze neku od naših grupa, pa će ih pozvati, postaće, ko zna, možda slavni, popularni, tako dalje. Da, i onako smo smanjili tržište U grupa, a U ne postoji više. Šta vam nedostaje iz te bivše Jugoslavije najviše? Ovako, prvo što vam pa ne napomenete da vam nedostaje? Ako vam ništa nedostaje? Pa sve što vreme je više iza mene, nema baš nešto specijalno da mi nedostaje, jer ja sam imao to sve i prošao sam i bio na silnim turnejama one nekadašnje Jugoslavije i to više puta, tako da mogu da kažem da je to bilo stvarno lepo vreme. Nije ono, ja to čujem više puta kao ovo je bilo bolje i lepše ono ranije. Samo je bilo to lepo. To uopšte ne mora da znači. Jer ja isto da sam rođen u nekom ovom vremenu i da sam stasao, meni je bilo ovo vreme normalno, interesantno, lepo, jer živim u tom vremenu. Tako da, ali te turneje, kada je muzika u pitanju, tih turneja više nema. Srbija je u odnosu na Jugoslaviju u jednom malom prostoru i to je više nemoguće praviti i raditi. I čini mi se da se vratim opet na ove grupe koje sada rade na tome da se afirmišu,
nama je bilo stvarno lakše, jer je bila jedna centralna televizija, iako se mi kao U grupa koji smo snimili novu ploču predstavimo celoj Jugoslaviji putem jedne jedine televizije, svi živi znaju da smo snimili novu ploču i kreće popularnost pojedinih pesama, više pesama, a zatim neizbežno turneje i tako dalje. Sad je to jako... Sad je već nastao haos. Da. Dobro. Uvek se pitam kako je moguće da vi i dalje imate toliko energije i inspiracije i da izlazite i da slušate druge ljude i da radite. Odakle posle toliko godina crpite najviše energije i inspiracije za svoj posao i za ovaj grad? Ne mogu ja to da objasnim, ali... Kao tako sam rođen. Ne. Ja jednostavno normalno posmatram ljude mojih godina i vidim kojim... I razlikuju se. Oni se jako, jako razlikuju od mene. E sad, da li ja u odnosu na godine nisam još dovoljno odrastao ili shvatio smisao života, ali jednostavno meni je ovaj način života koji ja vodim je sasvim u redu i ja sebe ne doživljavam u sredini gde su 99% mladi ljudi. Ja sebe ne doživljavam kao neku koji tu ne bi trebalo da dođe i tako, kao stariji, da, ili mnogo stariji u odnosu na te ljude. Ali vidim, ja nikad nisam osetio, primetio da i mladi ljudi koji su oko mene imaju taj odnos prema meni, kao da me oslovljavaju. Ma vi ste jedan od nas. Pa izgleda definitivno i hvala vam što ste me prihvatili. U svojoj generaciji. Da, što me još trpite u vašoj blizini. Ali ja to volim, na kraju krajeva to su neki sastavni delovi mog života. Izlazim, slušam grupe, posećujem razne manifestacije, družim se sa velikim brojem ljudi, raznih profesija. U ovim godinama uživam vozeći motor. Ja znam da je to opasna varijanta, ali ako bi tako razmišljao, onda ne bi ni izašao na ulicu i ne bi se kretao gde su automobili u pitanju i svakakih vozača koji voze. Tako da, šta ja znam, ja... Eto, tako dok mi, kako se kaže, dok mi energija, drugim rečima, dok mi zdravlje dozvoljava, ja ću ovim životom i dalje da živim. Ja vam svakako želim da ostanete takvi kakvi jeste. Ovih dana je bitno da se dragi vrati sa putovanja. Ja polovina februara takođe idem, znači početkom marta da se nađemo i definitivno Petar i ja smo rešili da dragom, kako se kaže, uvedemo sankcije. To je stručno. Sankcije na putovanja, jel? Da više neće moći nigde da mrdne dok... Da mu vi izdajete vizu. Dok ne uradi bar jednu od svojih mnogih kompozicija koje ima, ali nekako, koliko ja vidim, ja sam ga pitao, ajde bre, kad ćemo da snimimo više te nove pesme, pa bar jednu, da vidimo na šta to liči, pa i za tu jednu da uradimo neki video zapis, spot, da prezentiramo javnosti, sve u redu je sve ok, ali ja, samo što tekstove nije... nemam pravi tekst i tako dalje, a vreme prolazi i iza nas od zadnjeg izdatog CD-a prošlo dosta vremena i ovo je sada krajnje vreme i više mu nema materijala. Još jednom, jako mi je drago što ste bili ovo popodneva na Radio 3 i kao što rekao, vrata su vam uvek otvorena. Pa svratite. Najljepše hvala i da kažem da ja slušam taj radio. Ne kod kuće, ali kad uđem
u auto i kad upalim radio, namešten je na Radio 3, ima dobre muzike, interesantne muzike.